Danas malo pričam šta se dešava sa YouTuber i YouTubers, kako su prijatelji i koji nisu prijatelji, to što i ja moju školu. Ima već jedan neki plavi, ne mogu da kažem svoje ime, zato što to se ne radi. I on me pita kako se zovem na YouTube i ja nisam rekla, ja pitam zašto. Pa, tako da stavim neke komentare što su glupi, ja kažem da sam glupa i su. On me nervira. Nemojte nikada kažete u ljudi u školu da radite video na YouTube, ništa ne mogu da kažete, jer će da ide gore. Imam puno prijatelji od YouTube, ima neki koji nisu prijatelji, nego vidimo se svaki dan. Ima već Nexus to mi je bio, ima neka priča. Sad mi je prijatelj, vidimo se, nisam vidio na Skype, sve. Ali sad ga manje vidim. Imam... Kako se već zove? Mr. Log. Vidiš moj prsta? Nismo mi prijatelji, nego idemo istu školu. Šta gledaš moj video? Ja ne volim baš da kažem da je on glup i sve. Ne gledam svoj video, to je nešto o igrici. Već sam gledala. I poslije neću ga gledam zato što... I neću. Neka gleda šta mi briga. Ima još jedan. Ko je još? Znam da ima još, a ne znam ko. Isto... Ima neke ljudi koji ne znam i koji stavaju komentar. I ja. Znate da sam ja luda. Ja kažem, što, gdje si ti, otkud si izašao i sve? Uvijek tak kažem. I na Facebook isto za like koji ljudi koji ne znam ili koji mrzim kad... Šta ti je? I tako u video kažem možda stavite like ili komentar, ali kad staviš mi će sigurno to da kažem. I što sam htjela isto da kažem? Da, ima F1CVC. Ne znam. Ali ponekad se smilzem. Kao za jedan video snimao Minecraft, stavio neku muziku. Čudno. Kako zakre... Fiona MSP, to je francuska i ja nisam nikad je video pravi život, nego na MSP vidite. Fiona MSP, ima MSP, to znači Movie Star Planet, pa sam je upoznala na Movie Star Planet. To je što sam rekla? A ja? Da. To sam uradila. Pa nije ništa, vidim samo stige. Znam, glupo je. Šta bi briga? Da, šta sam rekla? Da. Polomila sam prst. Ne, šalim se. To je neka šala glupa. To sam mislila da se kažem da možete, kad upoznate nekog na igrice, nešto tako, možete da ga ponekad da ga vidite u pravi život, da budete vaš najbolji prijatelj. Već se desilo puno puta na YouTube. Ja ne znam, ja isto se plašim puno od ljudi zato što ima i svoju neku igricu, neke igrice, svašta mi se desilo.
Nemojte odmah da kažete tek kad ste upoznali zdravo, kako se zoveš, koliko imaš godina, i poslije onda pitate koji je svoj broj telefona ili Skype. Ja sam već to uradila, nisam treba to da radim. Tu dala sam Skype, ima nekom koji mi pitao, dala sam. Kad sam ga zvala i sve, baš puno. I svašta mi pitao da radim. Možda da pošaljem neku sliku što sam gola. I ovo. I eto, ne smijete da tako da odmah dajete broj telefona ili Skype ili tako sve. Zato što može svašta se desi ili vaš adresu, to je najbitnije. Nikad ne dajte vašu adresu, ako dolazite može da svašta bude. Tako što ništa ne dajte, ni broj telefona, ništa. Morate baš dugo da znate, baš dugo da čekate. Možda 1-2 godine, morate baš to da znate i poslije možete da počnete Skype i broj telefona ako želite svašta. I poslije možete da se vidite. Ima puno ljudi koji pitaju odmah Skype, broj telefona i sve, ali ja kažem ne znate, eto. Ima još youtubera, ne sjećam se ko je. Da, ima moja drugarica Ivana, sigurno morate da znate, već smo radili puno video zajedno. Ne puno, možda 2 ili 3. Da. Uvijek kad pogriješim to radim. Ali baš je glup. Sam trenutno stala i već radim. Da. Ima Stefan još ne radi video, ali stavio mi komentar. Fuck. Sam sve rekla, možda nisam.